Sanja Grujić je dobila reč da prokomentariše odnos ljubavnog trougla. Ona je podržavala Anu Ćurčić do sada, ali je rešila i da njoj i Zvezdanu održi lekciju. Ovde svi treba da komentarišemo dela ukoliko imamo šta da kažemo. Sve se svaljuje na Anđelu. Ona je arogantna i samoživa i zbog toga je osuđena. A i pored toga zbog njenih načela. Ana nema pravo da se ljuti na komentarisanje. Niti ona, niti ljudi koji se šlepaju uz nju. Ovde se ljudi igraju sa njenim životom, jer je postavljaju kao pijuna. Ja sa Anđelom nisam pričala prošle godine, isto kao i ove. Ana mi se našla, ali ja moram da kažem da ću svaki put ustati da prokomentarišem kada neko nije u pravu. Ana je sebe ukanalila zbog ljudi koji su oko nje, rekla je Sanja. Da, a ona sada nije ovde, dodao je Zvezdan. Ja sam osudila i Zvezdana i Anu. Zbog nekih stvari meni se menja mišljenje o vama kao o osobama, dodala je Sanja. Za sve si u pravu, slažem se, a ovo ona ni ne sluša, dodao je Zvezdan.